Pritisak je koliko nešto pritiska, okej? Dakle, koliko smo jako pritisnuli. Atmosferski ili vazdušni pritisak je koliko vaznog pritiska nema. Vetar nastaje kad imate na dve lokacije različite atmosferski pritisak. I onda vetar duva sa visokog ka niskog kako bi se izjednačio temperature. E sad, kako nastaje tornado? Ono što mi ovdje. Treba da nas udari topao i hladan vetar. I kako nastaje ovo vertikalno kretanje, a ovo ukrug nastaje baš zbog tog. Da kažem pomena filter fokus iz ulta i nađe filter idealno za uvećanje do maksimuma za gledanje. Evo je moja. Ne, on je ti si bak 6. Samo nešto zadaš. Aj, ispravi ga, ispravi. Kad ste bili u svemiru, odjednom ste dobili na mesta gde možete vam udobiti. Jeste ovaj konac koji se vrti. Da li ovdje ima neko ko zna kako se ovo zove? Nije. Nije se. Kako će da... A ste čuli za talas? To.